10 euros, está ahí, man. Jedno za face. Snimku. To nije snimao sad kad sam bio ubacivo ko bol. Naš kamere tu imaju. Kako si ti glupe. Razbila budala, stop! Imaš ovaj. No ne brin, se oči. Ko da ti je bitno koji štap, viš da ne znaš. Pa da, ja vodim. Ovo ide na YouTube. Championship. To ide na YouTube. Šta nisi ti nisi se šta? Da li ide ljudi, da stoji dokazni materijal kad vodiš. Nisam znao da ćete tak puknut. Ti piješ ukao? Ne. E, pijem ja, pijem, pijem. Evo vidi ga što pije vodice. To je dobro. Znači smiješa. Ovo sam snimio. To sam snimio. Moje nisi snimio, pičko. Pa jeb ga. I ovo sam snimio. Sad je ovo. Koja je tvoja rupa? Ja mislim Lorena. Ha? Lorena.